Dobar dan. Dobar dan. Vi ste? Ja sam Zoran Zdravko i keramik na ovom ribniku. Mi smo u srcu Stare Planine ovde na Vrelu. Jeste, da. Ovo je ribnjak. Ribnjak koji... poljoprivrednog gazdinstva Lazar Jovanović je vlasnik. Nekad je ovde bio Nišlija, pa smo im Piroćanci bili suvetni. Zašto da. Nas Nišlije preteknu da koriste naše prirodno bogatstvo? Pa dobro, Nišlije je imao neke probleme, pa je postao drugi vlasnik. Da, nije bitno šta, nego da smo, zašto se mi nismo setili. Pa verovatno smo takvi ljudi. Verovatno drugi bolje vide ovaj, situaciju da naprave neki posao. Drugi bolje vide šta sve imamo od nas. Da, da, da. E, to je suština i zato sam ovde. Recite mi kompletan princip, kako sve ovo ide? Znači voda je sa Vrela. Vrelo je tamo? Vrelo je tamo, da. Cevima se dovodi slobodnim padom ovamo do ribnjaka. Tu se uzgaja riba. Funkcioniše, za sada je dobro. E sad vi imate bistru vodu, imate da. Prirodu. Na koji način se dođe do pastrmke ove veličine? Pa potrebno je mrešćenje, znači od mrešćenja do ovu veličinu treba otprilike godina i pol dana. Normalno hranjenje, čišćenje i tako. U ovom trenutku, u ovom ribnjaku, koliko ima? U ovom trenutku neke ima oko 5 tona. 5 tona riba? Pa da, ovaj pun kapacitet kad bi potpuno iskorištenje bilo oko 12 tona pastrmke godišnje. Upravo to, govorimo o biznisu. Koliko je ovo dobar biznis? Da li od proizvodnje do prodaje put je dosta težak? Jeste težak i hrana je dosta skupa. Tako da, verovatno jeste isplativo. Nisam ja u potpunosti upoznao sa svim činjenicama, ali... To gazda zna. Pa sigurno. Vi radite ovde kod njega. Da. Radite za platu? Da. Inače, odakle ste? Ja sam iz Dojkinac. Iz Dojkinac? Da. A sad, ovo, kako se ovo zove, imam utisak da su različite po veličini ili nema veze? Pa različite su po veličini, one se vremenom plasiraju, kao i sve životinje ne napređuju potpuno jednako. To je borba za hranu, pa ko više uzme brže i napređuje. I kako je dnevni režim, recimo? Šta im radi? Dnevni režim zavisi od veličine ribe. Pojedine se hrane, znači kad je mlad, hrane se na 15 minuta, na pola sat i vremenom se povećava. Trenutno ove se hrane dva puta dnevno. Veličina od 200 do 250 grama i naviše dva puta dnevno. Rekao ste godin dana, koliko vremena treba da od ikle dođe do ribe, da tako kažem? To je proces, znači od ikre... Zavisi sve od temperature vode. Njoj odgovara? Hladnije je voda nego što je potrebno. Idealna temperatura je od 12 do 13 stepena. A ovde je 8 stepena. Ovaj, na Vrelu? Da. Ne na Vrelu, u ribnjaku. A u ribnjaku? Da. A na Vrelu još hladnije sigurno? Pa verovatno je za stepen hladno. Nisam vršio merenje, ali ovde 8 stepena. Eventualno kad je vrućina leti, dođe do 9 stepena, ne menja uopšte temperaturu. Znači, ima tu nekog uginuća, nečega što... Normalno da ima uginuća. Jesu one miroljubive međusobno ili... Pa u periodu parenja napadaju se jedna druga. E kako? Verovatno borba za ženku. Da, kao u životu. Kao u životu uvek. Da, evo, mi smo došli i kupit ćemo nešto malo. Da. Imate neke isporuke koje su veće, ozbiljnije? Ozbiljnih isporuka nemamo, jer nemamo tu količinu da zadovoljimo ovaj tržište. Znači, riba je izuzetna kvaliteta. Isključivo ljudi ovamo dolazi kita. U Pirotu jedno što nešto sam nemamo. E, imate negde na veliko nekome? Ne, pa nije potrebno. Nije potrebno kad celokupnu količinu ovde prodate. Sve prodate ovde? Pa, da. Pa i politika ribnjaka je da u svako doba godine imamo ribu ovde. Kad dođe čovek da... E kako je, aj sad je leto pa bi rekao da je normalno. Ja ovako laički pitam. Da. A godišnja doba kako utiču na njih? Potpuno je normalno. I zimi je isto za njih. Sneg? Temperatura vode im je ista. I nema nikakve razlike za njih. Voda ne mrzne. 8 stepena. Zimi ovde voda isparava kad je... ovaj, hladnoća veća nego temperatura vode. Mi ovde imamo čist vazduh, imamo šumu, imamo bistru vodu.
Da li smo sve to iskoristili dobro? Ne. Nismo iskoristili ni delić toga. Vi ste iz Dojkinaca, jednog predivnog sela, koje je pusto. Skoro pusto, ima i gorih sela. Pa da, ima i gorih sela. Gore, to je sve većina staračko domaćinstvo. Mnogo toga treba se uraditi da bi se otvorilo. Ste vi radili dole u Pirotu nešto? Jesam, jesam. Gde ste radili? Ja sam bio u Ljubomiru Krtaljevića. U fabrici. Priča kao i mnogi. Ista priča. Propala fabrika. Svako se snalazi kako... Jeste se vratili u selo ili... Nisam, ne. Živite? Ja sam u Pirotu. U Pirotu živite. Imate nekoga u Dojkincima? Imam oca i majke. Staračka domaćinstva, koliko ime godine? Jesus. Pa 75 i 71 godine. Porodice u Pirotu? Da. Imate decu? Nemam decu. Dobro, ali ovako, hoće li mladi da se vrate na selo? Ne verujem. Čisto sumnjam da neko... Šta je uslov da se vrate? Put, dobar, infrastruktura? Šta Dojkinci nema sve, recimo? Težak je život. Život ih tera da odu. Već su otišli, navikli su na... snašli su se u Pirotu i u drugim gradovima. Vrlo teško se mladi vrati. Mislim da ako se ne izgrade neki turistički sadržaj, da neće se vratiti niko. Suština je da ljudi mora da imaju ekonomsku korist da bi se vratio. Stočarstvo... Pa dobro, ali imate vi ovde sve. Imate i šumu, imate i livade, imate... Sve ima nešto, samo što ne može da se koristi. Vidiš da je to planinski kraj, da... Prvo teško se sakuplja hrana. Mora skupi hranu za 106 meseca. Imali pričamo o turistima, pričamo o osvajanju Stare planine. Dobro, turisti da. Ima? Evo gledam na Vrelu tamo. Ali nema sadržaja, nema gde ljudi se smeste. Evo sad u Dojkinci ima neki, dolaze gore na Karauli, kampuju ljudi. Ovo je sad neki kamp, da. Iskreno rečeno. Sad došli i više nikad. Pa verovatno će doći ponovo jer je priroda predivna. Dobro, se vratimo ovoj predivnoj pastavi. Reste mi dnevno koliko prodate i koliko je to dovoljno da bi se opstalo. To zavisi od... godine, od dana, od posta i tako da. Pa svakodnevno ima to nešto prodaje. Ali onako dovoljno da ta riba ode. Primate platu redovno? Da. Koliko imate godina? 52. Kako se zovete? Ja sam Zoran. Zoran Zorane, neka se srećom. Hvala i vama. Ovaj posao ovde. Mada, da sam na vašem mestu, ja bi sanjao da se vratim ovde. Moguće zato što nemam ništa na selu, pa mi je selo interesantno, ali Stara planina je naša budućnost, to ćemo razumeti valjda jednog dana. Možda nešto, ali mora tu mnogi da se uključe, da se to poboljše. Prvo država, pa onda sve drugo. Pa normalno država. Treba da se otvori, treba da se izgrade pojedini objekti da bi ljudi imali gde da svrate. I kad neko dođe, nema gde da nabavi hranu, nema da nabavi piće. Elementarne stvari. Elementarne stvari. Dobro, šta ima? Telefon ima? Telefon ima. Struje ima? Put kakav takav nije loš. Struje ima. Većinom ono što... Televizijski program? Televizijski program ima, mada prvi i drugi. I ništa više? Ništa više. Ima voda, sve to ima, ali... Čaba kad dođe, nema gde da prespava i gde da nabavi hranu. A mladi bar leti dođu? Pa ima, dolaze ljudi, ali onako pravi zaljubljenici u prirodu. I niko više. Samotnjaci, da. Hvala, evo nastavite da radite. Hvala i vama. Hvala vam za priču. Hvala.